veče pre svega svima. Prvo da čestitam Radu i kolegi Koraku na pobedi. Pa što da kažem, mnogo nam je teško kad izgubimo utakmicu na ovakav način. Mislim da smo je držali pod kontrolom. Još jednom se pokazalo po ko zna koji put da je fudbal igra detalja, igra sitnica, po znacima navodnika sitnica. Jedna takva sitnica je odlučila današnju utakmicu. Mi smo, po mom mišljenju, držali pod kontrolom, pogotovo prvo poluvreme. Imali smo svoje situacije koje jednostavno moramo da iskoristimo i da krunišemo nekim golom. Nismo uspeli. Na kraju smo kažnjeni posle te greške i loše odbranjenog slobodnog udarca, defanzivnog prekida. I naravno, nije nam lako igračima u slačionici, ali to je sastavni deo ovog fudbala. Moramo da se okrenemo dalje, da razmišljamo o sledećim situacijama, jer uvek je najvažnija situacija sledeća. Žao nam je, naravno, ali šta ćemo, idemo dalje. Gospodine Kvart, izvolite. Pa nešto, ja se zahvaljujem mom kolegi na čestitkama. Šta da kažem, pobedili smo jednu odličnu ekipu, to sam govorio pre petak na konferenciji za štampu, znači juče. Se radi o jednoj odličnoj ekipi koju sam ja imao zadovoljstvo da je gledam dva puta. Gledao sam protiv Dinama Vranja, koji su zasluženi ušli, ja sam znao da će da prođu. Gledao sam protiv Partizana i gledao sam protiv Mačve koji su bukvalno još su bili bolji nego danas u Šapcu slučajno. Do boda su slučajno Šapčani osvojili, znači oni su njih nadigli više nego, pružili su bolju partiju nego danas. Sada ja vama da kažem za današnju igru, kolega je mlad pa će da vidi još će mi se to dešavati. Takve stvari. Mi smo u Subotici odigrali utakmicu, fantastičnu utakmicu, nevjerovatnu utakmicu, do 75. minuta, vodili 1-0, imali sve. I samo je nestalo jedan put. Nije nam bilo lako. Posle toga je desilo to što se desilo. Što se tiče današnje igre, pokušali smo sa izuzetno tehnički, taktički, dobro nameštenom ekipom, pokušali smo da pariramo. Međutim, očigledno da ova ekipa, ovoj ekipi treba još vremena da se uigra. Ja se nadam da ćemo kroz period koji dolazi, sa još pojačanja koje će nam doći. Kao što znate, danas nisam imao, zaboravio sam da kažem, Kovalenka u protokolu, postoji s jednom odličnom igraču. Žao mi što danas nije mogu da bude tu. Međutim, već za sledeću utakmicu koju igramo, da li je Partizan, mislim da je s Partizanom igramo u nedelju, bit ćemo još jači, ne bi otkrivao ove adute te koje imamo za Partizan ili za bilo koga. U svakom slučaju, nagrađeni smo danas ovim golom. Kao što su primetili, ako niste primetili, da kažem, pokušali smo da igramo, nismo mogli da igramo. Onda sam ja rekao da daj dugačku loptu. Onda smo tu drugu loptu bili bolji i došli smo te polu šanse sa strane koje smo imali. Imali smo sreće iz tog prekida koji vežbamo, imamo odličnu ekipu za skok. Bićemo još jači u tom skoku kada nam se pojavi jedan centar forov i dana, opet neću da ga otkrijem. Bićemo stvarno mnogo opasni, jes da otkrijem sa svim svojim trenerima, džabe prekine, nemoj da se brani nekoga, dobro izvedeš, nema brani. Eto, to je to. Sigurno da je danas ostavila stvarno dobar utisak Inđija, ali eto, u fudbalu trebamo imati i sreće. Ja sam zadovoljan što sam ja imao više sreće nego moj kolega. Ovo su velika tri boda. Jedan postoje za rad, za celu ekipu, za ceo klub. Mnogo nam znači ova pobjeda, imamo utakmicu manje. To znači, vi znate, danas je treća utakmica, mi imamo i Čukariću kode. Mnogo će biti teško, jer dotle ćemo formirati ovaj tim. Igramo s Čukarićkom 28. Dotle ću ja već imati ta 3-4 nove igrače vremena da još bolje namestim tu ekipu i u svakom slučaju, da ne priča mnogo, razvrbljio sam se o zadovoljstva i ova tri boda. Eto, toliko.